Letnje računanje vremena je uvedeno prvo u Nemačkoj za vreme Prvog svetskog rata zbog čuvanja energetskih resursa za potrebe ratovanja. U Srbiji se računa od 1983. godine. Međutim, danas sve više ima onih koji zagovaraju da treba da se ukine pomeranje sata unapred. Pa kako za koga? Za one što rade, verovatno da. Da bude kao što je bilo, da što bi menjali bez veze, nema potrebe. Ja mislim da bi trebalo da ide po prirodi, znači, ono, da se ništa sad ne pomera. Da li pomeranje kazaljki utiče samo na san ili na čitav organizam i kakve promene može da izazove? Promene koje može da izazove pomeranje sata jeste promena na naš neki bioritam, tačnije na, recimo sada za ovo prolećno pomeranje sata, izaziva veću pospanost jer samim tim spavamo manje vremena i statistički je pokazano da su tada češće žalbe pacijenata na neke srčane tegobe, tada su takođe i češći srčani udari, moždani udari i povećan je broj saobraćajnih nesreća. Ekonomske računice pokazuju da pomeranje sata i duže trajanje dana povećava produktivnost rada, kao i veći promet ugostiteljskih objekata i veći broj održivih manifestacija, ali da li je i dalje na snazi glavni argument ekonomista? Novo istraživanje su pokazalo da nema energetskih ušteda, pre svega zato što moderne zgrade i moderni poslovni centri koriste električnu energiju i druge energente tokom celokupnog radnog vremena. Sve više i više se radi na računarima i drugom opremom koja ne zavisi od nekog dnevnog svetla. Zimsko računanje vremena je pravo astronomsko vreme, dok je letnje isključivo odluka država da se časovnici pomere sat vremena unapred u poslednjoj nedelji marta.